kima naših devojaka s javne scene bi otišao na dejt? S Sevamom Radojkom bi otišao na dejt. Zašto? Pa zato što onako zanimljiva mi je. Ja volim kad je neko zanimljiv. Je ti vizualno zanimljiva ili ti je zanimljiva? Znaš da ja baš ne gledam, kako se zove, znam ja šta ti mene bilaš, da li ima... Znam da znaš. Ali nije meni to bitno. Meni je bitnije da mi onako, da ja s njom mogu da pričam i da bude zanimljivo i da budemo komunikativni. Pa što je ne zoveš na dejt? Pa zvao sam je, bili smo mi. Bili ste na dejtu? Da, Kako ti ne znaš, nisi ti upućena. Nisam upućena u tvoj dating Bre, life. taj TikTok milion pregleda. Majke mi. Gde ona mene hrani? Ona tebe hrani? Da. A čekaj, to je bio dejt kao pravi dejt ili ste svi dogovorili da snimite video? Nije, to je bilo ovako smo se našli. A što je ne zoveš na pravi dejt? Pa hoću ja, ali ispalit će me žena. Imao sam izazov koji me inspirisao da ti pošaljem ovu poruku, skupim hrabrost da te pozovem da odemo na večeru. Čuo sam da voliš suši. Imao sam izazov. Šta radiš u petak? Pa zato što je to izazov. Aha. Ovo sad što sam ti ja dala. A zapravo to je dobro. Pa to je baš dobro. Zapravo to je dobro. Da. Kako je dobro kad ti žena daje, brate, savjete kako da uđe ženama, brate. Genijalno. Zato neću više nikada slušam drugare. Hvala puno. I vodiš je na suši i onda kako već to ide. To može.